Ne znam da li su ona još uvek u toku, ali može, može dosta. Tražiš, pa se snađeš. Sjajno, početni komentari su dobri, vidjet ćemo da li ćemo u tom smeru i nastaviti. Tri odevne kombinacije pripremila je naša draga Nina kako bi se dopala sebi, ali i našem žiriju. Hajde vidimo koliko je uspjela. E pa došlo je vreme da zaviramo i u moj or. Tu ja držim sve svoje stvarčice, sad ću vam pokažem neke moje omiljene komade. Za početak suknjicu koja je... se nosi na struku, jako lepo stoje, jako lepo izgleda, uz neku široku crvenu majicu i neke visoke potpetice, mislim da može da bude prava kombinacija. Sljedeće što ću vam pokažem je moja haljina, koja je letnja do poda, ljubičanstvena, jako lepo stoji, može da bude jako ženstvena, uz neke sandalice ili japankice. Sljedeća je moja omiljena košulja koju nosim uglavnom na žurke uz neke džinse, bele pantalone, uglavnom na starke, jako je udobna i mnogo volim da je nosim. Zatim sljedeća haljina, prelepa peklama boje, a la Victoria Beckham, mnogo volim da je nosim i ona je samo po sebi toliko upečatljiva da uz nju ne mora nikakav nakit da ide. Jedna od mojih omiljenih haljina, moja matorska haljina. Od prelepog i laganog materijala, isto je letnja, nosi se uz neke jako nežne cipele, neki nežan nakit jer je sada tako leprošava i nežna. Moja omiljena bundica, jako je topla, jako je ušuškana, nosim je na fakultet, u grad, može da se kombinuje za svaku priliku. Moja haljina sa rođendana, napravljena od svile, ima ovaj jako zanimljiv print na sebi, isto je tako nežna, lagana i opuštena. Ovo su jedna od mojih omiljenih cipelica, jako se teško kombinuju, ali imaju ove prelepe zlatne rajpešluse koje ja mislim da su baš štosni i uz neke džins i belu majicu mislim da je to prava kombinacija za njih. Ovo je tašnica koju nosim kad izlazim u grad, pismo tašnica gdje može da stane baš što mi treba, sjaj, pare, telefon i dosta. I za kraj, moj omiljeni komad, to je moj crveni mantil koji je sav onako pufnast, kad se zaveže oko struka izgledam kao bombonica u njemu. Jako ga volim, nosim ga samo za neke baš svečane prilike kao što su rođendani, nove godine ili neke proslave. Za moju prvu kombinaciju sam izabrala duge kožne brown čizme do kolena i haljinicu tunikicu bež boje sa medved printom. To nosim kad idem uveč u grad sa drugaricama, ne da izgledam previše upadljivo, ali opet ja mislim da je jako otmeno i jako stilno to sve uklopljeno. Za drugu kombinaciju sam izabrala malu crnu haljinu, koja nema dekolte, ima zatvorene leđa, ali zato otkriva noge. Mislim da svaka devojka u svom romanu treba da ima takvu jednu malu crnu haljinu. Za cipele sam izabrala kraljevsko plave boje salonke koje imaju baš visoku štiku i koja ima noga fenomenalno izgleda. I stavila sam diskretne minđušice, čisto malo da ukraše cijelo taj moj stil. To nosim kada izlazim u grad, u diskoteku, kad hoću da izgledam jako bombastično. Što se treće kombinacije tiče, to je kombinacija u kojoj ja najlepše se osjećam i u kojoj često putujem. To su pocepane džilins koji izgleda baš onako nonšalantno mladalački, crne starke koje ja obožavam, bela obična majica, crna kožna jakna koja mi je isto jedna od omiljenih i dog tags i Ray-Ban naočare koje upotpunjavaju celu tu moju kombinaciju. U toj kombinaciji se osjećam opušteno, spremno za akciju, jako veselo, mladalački i mnogo volim to da nosim. Moram da vam otkrijem da se Nina smejala tokom celog priloga, a krišom sam posmatrala žiri ozbiljni izrazi lica. Šta se krije iza toga, saznaćemo odmah. Igore, krećemo od tebe.
Tako vrlo ozbiljan si bio dok si gledao. Pa ovako, ima, glavni utisak je da je ljubičanstveno, božanstveno, ženstveno i kao bombonica. To mi je ostalo kao ono što je govorila u korist tvojih odevnih predmeta. Ajde da budemo konkretni. Znači, što se tiče ova tri neka njena predstavljanja, meni se čini da je u onom posljednjem predstavljanju ona i nekako najbolje se osjećala u tome, ili bi bio bar to moj utisak. To je ta neka priča koja je isto tako sigurna luka, u smislu imamo taj pocepan džin, za moj ukus možda previše pocepan. Međutim, u toj igri sa, kako se zove, jaknom i sa t-shirt belim, tom belom majicom, to izgleda dosta dobro. Ja ne mislim da bi tu te starke bile baš najbolji izbor, možda je bilo bolje da bude neka druga obuća, jer su te starke onda dale taj apsolutno potpuno različiti. To je kao da je bila jedna Nina koja se predstavila u prva dva oblačenja, onda je došla, na primjer, Mina koja se obukla u tu kožnu jaknu. Sad, ako nemaš sestru bliznakinju, verovat ćemo da si to ti na kraju. Međutim, generalno je to, prikazane su potpuno tri različite estetike. Verovatno da bi u sve tri različite estetike daću sebi za pravo da si očekivala da kažem ova ti je najbolja, pa da možda ideš dalje tim putem. Meni se od svega toga, da kažem, najviše sviđa ta treća priča. Druga priča je preformalna, preozbiljna. Ja se slažem da Mala crna haljina, to je priča koju mi često ovde kažemo, ali Mala crna haljina, apropo onoga da se nadovežemo o delo čini čoveka ili ga ne čini, zna nekada da napravi problem, ona te čini dosta ozbiljnom. Smela je ta kombinacija sa toj Royal Blue ili kraljevskom plavom, što je skroz u redu. To je dokaz da ne mora sve da bude crno ili da nego možda bude u nekoj drugoj boji. Dok prvu kombinaciju nalazim da je nekako nedovršena. Estetski ona onako ok, ona ima neku svoju priču koja je u redu, ali je, mislim, da tu nedostaje još nešto. Naprimjer, da li tu nedostaje neki pojas ili nedostaje neki dodatni deo preko svega toga, da li to neki prsluk ili neki blazer koji je zgužvenih rukava, koji je možda neka lagana jakna od kozijeg velura ili tako nešto. Mislim da mlade devojke i treba da imaju razne vrste stilove za razne prilike, čak i ti stilovi ne moraju biti kompatibilni i dosledni jedan drugom. U nekoj situaciji možeš da se obučeš kao devojčica i balerina, u drugoj kao neka ozbiljna dama, kao što si nam tu i pokazala. Mislim da imaš dosta stila, lepo si se obukla. Kažem, u prvu kombinaciju meni bi bio hit da imaš neke onako sa krznom, neke onako glomazne, ne baš moon boots, ali iz te priče, tih moon boots čizama. Meni si isto najviše svoje u ovoj trećoj kombinaciji, čak mislim da je okej sa tim retro momentom starki. U stvari mislim da te starke mladi i ne kapiraju kao retro. Za njih je to nešto što je sad u trendu, tako da oni se i ne sećaju kad su se oni ono rodili i pre nego što su se rodili, da su zapravo starke bile in i da su starke bile, da su starke se nosi ili davno, davno. Super izgledaš u toj trećoj kombinaciji, ono, totalno si Top Gun devojka. Mislim da farmerke nikad ne mogu biti previše pocepane, sve dotle dok se nose pocepane, i mislim da treba, evo to... Igor ima potrebu da ove na Igoru vraću. Replika. Znači, ja ne znam šta sam ja tebi uradio. Sve dok nisu pocepane na nezgodno mesto, naravno. Dobro, okej, u redu. Dobro, meni je drago, nisam namjerno htjela ništa komentarišem, prosto osjetio živi da su trećoj kombinaciji najbolje osjećaš i sama si rekla da je to negde najbliže tvom stilu. Majo, što se tebi najviše dopalo od ove tri kombinacije? Ja se ne slažem, ja imam zaista malo drugačiji ukus. Taj treći grunge stil koji njoj dobro stoji, vidim da se dobro osjeća u njemu, recimo, meni se to ne dopada, jer mislim da je to out u ovom trenutku, zato što ako pogledamo šta nosi Kate Moss i šta nosi, recimo, Madonna u svojim izlascima kada je onako potpuno casual, mislim da su toliko pocepane farmerke odavno out. Starke takođe, po mom mišljenju, idu ne uz takve farmerke. Kratka crna haljina, ponovo ponavljam, nikad ne može da bude pogrešan izbor, bez obzira što bih ja voljela da je imala neki onako diskretan dekolte.
ali ok, ona ima dugačke noge pa joj to jako lepo stoji i naravno odlične teget citale izabrala koje idu uz tu varijantu i naravno prva odevna kombinacija koja nije loša, ali opet mi se ne dopadaju čizmice, mislim da nisu bile pravi odabir, tu se slažem sa Snežanom da je trebalo tako da ima neke moon boots ili neke, ne baš moon boots, ali neke onako fluffy, kao onako čupkaste neke, kao recimo kad bismo krenuli na neku planinu, pa samo taj deo neka bude boste noge. Da, boste noge su bosa noga, baš šik. Da. Mislim, naravno kad si u hotelu, znaš, pa kao ideš samo na ručak ili na doručak. Ne, naravno, niko ne očekuje da ćeš sad na minus 3 da izađeš bosih nogu. Igore, danas ćeš biti u manjini, već vidim. Komentari su bili poprilično strogi, a meni je bilo najsimpatičnije kad si krenuo ovako da baziraš. Završili smo sa Ninom. Manjila, si spremna posle ovih prvih komentara? Vidim kako su Ninu nagradili, ne znam kako će meni nagraditi. Što baš joj nisu nagradili, što baš smo bili, ja sam pohvalila. Pa niste baš bili ni blagonakloni, kako da ti objasni Snežana. Ja sam pohvalila. Ali tu smo da vas podržimo pre svega, ja i zato predlažem da vidimo i Anđeli Varmer. Pravo je vreme da vam pokažem moj ormar. Ovo je samo jedan deo mog ormara. Ovdje uglavnom stoje košulje i kaljene koje kombinujem u svu moju garderobu. Ovo su dve moje omiljene letnje košulje. Ovo je plava mornarska. U njoj se uglavnom osjećam baš lepo i mnogo je volim. I ovo je crvena. Volim crvenu boju. Ovo je moja omiljena haljina. Je sad malo gužvana, ali je omiljena. Tu haljinu sam nosila kod moje sestre na svadbi. Volim je zato što je dosta kratka, a gore je baš zatvorena i jako mi se sviđa. Ovo je moja omiljena letnja haljina, jeste žute boje, ja mnogo volim vedre i nasmejene boje tokom leta. Volim kad trpa crnim i onda lepo izgledam u ovoj haljini. Ovo je mantil, jako mi je drag zato što je strukturiran, malo je tanji i nosim ga i na proleće i kada su neke hladnije letnje večeri. Volim što je tako neutralna boja pa može se kombinuje sa svim. Ovo je drugi deo mog ormara. Ovdje su uglavnom složene neke majčice i džemperi, farmerke, suknjice i kajčevi i dole su torbe. Ovo je jedna omiljena moja majica. To je poklon i jako mi je draga. Volim što je ovakve boje, zato što kada pocrnim lepo izgleda. I volim ove detalje, iako možda izgleda malo kič, ali mi se jako sviđa. Ova suknja mi nekako najbolje stoji, jer je uska jako i pokazuje baš cijelo moje telo. Ovo su sandale koje kombinujem i tokom dana i tokom večeri. Jako su udobne, odlične su žute boje i totalno su tipične za ove današnje djevojke. Sviđaju mi se što imaju plutu i jako su lagane. Ove cipele su jako izazovne. I velika je štikla i uglavnom ih nosim kada izađem uveče sa drugaricama u neki provod. Ovo je korpa koju nosim leti. Jako volim ovu torbu zato što unutra staje dosta stvari. Kombinujem je za fakultet. Uglavnom je nosim preko dana, pošto mi baš i nije neka večernja varijanta. Kombinujem je u svoje žute sandale i super. Moja prva kombinacija je kombinacija za fakultet. To je kombinacija farmerski, u stvari džins, malo bolje kvaliteta jer mi onako lepo pristaje. Tamno-zelena košuljica, volim ovaj kajš brown boje i uglavnom volim da ga kombinujem u sve, čak i kada nije neka prilika za kombinaciju. U toj kombinaciji se osjećam vrlo ugodno, čak nekako možda malo i profesionalnije, pošto je to ipak fakultet, pa volim da na profesor ostavim neki utisak da nisam tek običan student. Druga kombinacija je kombinacija izlazak na piće s drugaricama. To su crne čizme na štiklu. Volim što nisam na platformu jer su mnogo jako udobne i mnogo ih volim. Helanke uglavnom kombinujem sa svim i svačim. Volim crne helanke jer u njima izgledam još više fit nego što izgledam. I sviđa mi se ova šira majica, to je ja mislim i jedna od tri šire majice koje imam, uglavnom su sve uske. Volim detalje na ovoj majici zato što su drugačiji od detalja na mojim drugim majicama. I ovu kožnu jaknu koju imam na sebi
jako volim zato što je to prvi poklon koji sam dobila iz inostranstva. Treća kombinacija je za kombinacija izlazak u restoran ili u neku dobru diskoteku. Haljenica sa čipkom. Možda žiri misli da je čipka jeftina, ali ja se nadam da će čipka izgledati super. Volim što je kratka,